Svod ekonomski savjet grada Pirota je osnovan tako da se u jednom tripartitnom socijalnom dijalogu da se raspravlja o svim aktuelnim temama koje se tiču znači i zaposlenih i poslodavaca i građana, da se napravi jedan dijalog gde će sindikati i poslodavci razgovarati o svim, kažemo, otvorenim pitanjima. Znači, to je kolektivno pregovaranje, postizanje kolektivnih ugovora, bezbednost i zdravlje na radu, praćenje cena i zarada i, znači, položaj ne samo zaposlenih, nego i poslodavaca. Znači, poslodavci imaju svoje probleme. Ovo će biti redovna sednica, ako nastupajući u 2021. godinu, koja će po svemu sudeći biti neizvesna kao i ova 2020. Mi ćemo sada izneti plan rada saveta, donet ćemo odluku o budžetu saveta, onda će iz gradske samouprave da nam obrazlože i planirani budžet za 2021. godinu, budžet grada, i tu će biti i direktori ovih glavnih javnih preduzeća u gradu, koji će nam izneti plan rada javnih preduzeća i cenovnik za 2021. Pitanje je zašto. Tu će biti direktor toplane, direktor vodovodi kanalizacije i direktor komunalca ili neko iz pratećeg tima. Zašto? Zato što, pored električne energije, veliki deo budžeta naših građana ide za grejanje, za korišćenje usluga komunalca, odnosno vodovodi kanalizacije. Tako da ćemo mi morati da bit ćemo obavešteni o svim tim planovima za narednu godinu. Šesta tačka dnevnog reda je planirana privatizacija Tigra AD. Znate da je Tigra AD druga po veličini radna organizacija u gradu, gde tamo radi 1250 ljudi. Evo, juče su imali proslavu 85 godina postojanja rada. I to je firma koja je, nažalost, pre nekoliko godina bila na rubu provalije. Međutim, angažovanjem sindikata, direktora, gradske samouprave i vlade Republike Srbije, firma je stala na svoje noge i u interesu je svih građana Pirota da ta firma ostane, da opstane, da radi i da se na taj način zbrine veliki deo porodica grada. Međutim, zbog sprečenosti predsednika sindikata Tigra AD, on je na sednici Republičkog odbora sindikata Hemije i Elektro Srbije. Ovu tačku ćemo samo da u kratkim crtama napomenemo, odložit ćemo je za narednu redovnu sednicu u mesecu martu. Ono što je bitno za ovu firmu, očekuje se ročište za novi PPR, ne zna se tačan datum, i posle toga izaći ćemo u javnost sa tim saopštenjem. Po tačkom rada sigurno će neko imati iz ovog našeg socijalnog saveta neki predlog, ali to ćemo vidjeti na kraju sednice.